bilo, ne ponovilo se. U samo te četiri reči stao je kompletan opis leta iza nas. Iako smo se trudili da zabeležimo makar jednu svetlu tačku u prethodna dva meseca, taj papir je ostao skoro prazan. Ono što smo izdvojili vredno je komentara. Krećemo sa retrospektivom korona leta 2020. godine, kako bismo ga stavili u arhivu i što pre zaboravili. Dobrodošli! Dušan Kaličanin, glumac kao lutka. Zovem se Tijana Dapčević. Po zanimanju sam trenutno mama i supruga. Ja sam Ivan Kleut i radim na programu Kurir televizije, konkretno na svemu onome što se tiče spolne produkcije. Leto za nama obeležile su mnoge stvari, između ostalog neodlazak na more, nemanje odmora. Bilo je svega i što se politike tiče i što se to i korone tiče i na estradi, na što nije baš bilo preterano dešavanja. To su neka, da kažem, tri putovanja koje sam ja uspeo da sredim. Bio sam u Nišu, u svom rodnom gradu kod roditelja, brata i njegove dece. Bio sam sa devojkom u Turskoj na moru i bio sam na Hvaru gde sam radio. To da su se Brad Pitt i Jennifer Aniston ponovo pomirili. Ovog leta napustio nas je legendarni tekstopisac, kompozitor i osnivač Novih fosila. U karijeri dugoj preko 40 godina uveseljavao nas je lakim notama i pitkim melodijama koje smo svi voleli. Na 10. mestu liste komentarišemo odlazak Rajka Dujmića. Rajko Dujmić je preminuo 4. avgusta od posledica saobraćajne nesreće. Dujmić je završio srednju muzičku školu u Zagrebu na smeru violina, a apsolvirao je na Pedagoškoj akademiji. Svoju muzičku karijeru započeo je kao klavijaturista u različitim rock grupama, međutim, najveći deo svoje karijere proveo je u grupi Novi Fosili. Pa vest da je umro Rajko Dujmić je iznenadila sve, iako smo svi znali u suštini da je bio bolestan. I rekao bih da je njegovim odlaskom zapravo završena era pop muzike u bivšoj Jugoslaviji. Ono što je on uradio, ne samo za Nove Fosile, nego i za brojne druge pevače, ostavilo je definitivno traga i te pesme će se i dalje slušati. Jedan deo pop muzike u bivšoj Jugoslaviji se završava odlaskom gospodina, ali svakako pesme ostaju i mislim da se tu u stvari ništa ne završava, nego se nastavlja taj tok i dobro je da imamo, da usporedimo sa nečim što nastaje novo u tom pravcu muzike. Činjenica je da smo mnogo izgubili njegovim odlaskom. Svakako završava jedan život, ali taj muzički, profesionalni se nastavlja. Muzika gubi, kao umetnost, gubi uvek kad neko takav ode na onaj svet. Pesme Rajka jesu, nas vraćali i vraćaju nas i dalje, zato što ih i dalje slušamo. Vraćaju nas u neka stara dobra vremena, ali zapravo čim ih slušamo i dalje, one su deo naše realnosti, našeg prezenta i one obeleže našu sadašnjost. U svojoj karijeri Rajko Dujmić napisao je preko 1800 kompozicija, pri čemu je, osim komponovanja, radio i aranžmane i produkciju. Dujmić je kao autor ili izvođač 3 godine za redom učestvovao na pesmi Eurovizije sa Novim Fosilima, Srebrnim krilima i grupom Riva, koja je pobedila sa njegovom pesmom Rock Me. Moja omiljena pesma od Novih Fosila je Ja sam za ples, i uvek sam za ples i svi treba da budu uvek za ples i ta pesma je tako meni nekako pozitivna i stvarno kad je čujem, ja sam stvarno za ples. Stalno smo se klale, moja sestra i ja, kad smo bile male, ona je htela da sluša Nove Fosile, ja sam više bila za Katarinu i tako. Recimo, baš ta pesma je jedna od manje mojih omiljenih, ako mogu tako da kažem, za dobro stara vremena. Ali je činjenica da su te note u stvari koje je on pisao, da su one vraćale te generacije, naročito one starije koje su i živele i rasle u staroj Jugoslaviji, budile su tu emociju i imale su taj jedan nostalgični prizvuk. Tako da ja mislim da to jeste negde ta emocija koju je on uspeo da pogodi.
Pa vraćaju dobra stara vremena, vraćaju te neke kraj 70-ih, početak 80-ih godina, neka lepša vremena i neka bezbrižnija vremena. I te kako vraćaju. Ja sam i rastao zapravo uz te nove fosile i od onog poziva na ples kojim su nas predstavljali, ako se ne varam, 84. ili 86. na Eurosongu, pa preko Momo zašto plačeš, najdraže moje, Milena i tako dalje. Mislim, taj niz je stvarno jako dug kada bi birao omiljenu pesmu koju je pisao Rajko Dujmić. Ništa me ne vraća, nego postoji dalje, hoda sa mnom. Ona je, recimo, volela kako je dobro videti te opet i staviti ruke na tvoje ramena. A ja sam opet bila ona druga ekipa koja je slušala Azru, Ekaterinu, Lebi Sol. Ali eto, ako moram nešto da izdvojim od pesama, neka bude Emo i Saša. Koju smo mi kao klinci pevali Emo i Saša, gde je sada flaša naša, reci Saša. Ranijih godina, oni koji nisu odlazili na more, imali su prilike da posete brojne festivale u Srbiji. Ovog leta sve je bilo drugačije. Exit, Guča, Beer Fest i drugi letnji festivali otkazani su ili pomereni za neka bolja vremena. Na 9. mestu liste komentarišemo otkazivanje tradicionalnih letnjih manifestacija. Prošle godine nije ni malo bilo dosadno ostati preko leta u Srbiji. Skoro svaki veći grad organizovao je neku zanimljivu manifestaciju koja je privlačila i strane turiste. Ovog leta muzike i zabave ni na otvorenom ni u zatvorenom nije bilo. Pa od svih letnjih festivala u Srbiji najviše sam se uvek radovao Exitu, valjda zato što je nekako bio i, da kažem, najstariji i dovodio je te neke bendove, imena zapravo svetska koja sam želeo i da čujem. E sad nekako s godinama ređi sam posetilac, što se kaže, da odem tamo stvarno da uživam, a više odlazim tamo iz nekih, hajde da kažem, poslovnih razloga. Od letnjih festivala moj život su uvek obeležili filmski susreti u Nišu. Ja moram da motam vodu na svoju vodericu. Volela sam i uvek volim da odem na Exit. A ove godine smo malo bili sprečeni zbog nekih stvari. A volela sam i Herceg Novi, Sunčane skale, koje se dešavaju već neko izvesno vreme. Volela sam Budvanski festival na koji smo odlazili, na koji smo jedva čekali da odemo, ne samo da bi prezentovali sebe i te pesme koje smo pevali, nego je to bilo baš jedno divno druženje, jedno baš bezbrižno vreme. Ja sam optimista da se sve vrati u normalu i da se družimo, da ljudi idu na festivale, da oni koji vole Exit idu na Exit, da oni koji vole filmove idu na filmske susrete, na razne te filmske festivale, da ljudi idu na pozorišne festivale, da ljudi idu na festivale, da se druže, da se vole, da se grle, da se ljube, sve. Pivopije su ostale bez Beer Festa. Trube u Guči su utihnule. Poznati svetski i domaći muzičari nisu nas uveseljavali na Exitu, a nismo mogli da odemo čak ni u bioskop ili pozorište. Ovaj muzički i kulturni fajront nikome nije prijao. Upravo se i radi o tome što su ti festivali organizovani baš tokom leta. Dakle, vreme, lepo je vreme, ljudi su na odmoru, žele negde da otputuju, da se provedu. Tako da to sve doprinosi tom turizmu. Pa letnje manifestacije i festivali su sigurno jako značajni za razvoj turizma, posebno ovi festivali koji su, kako da kažem, nemaju jezičku barijeru, jer ne mislim da baš ljudi iz inostranstva dolaze da slušaju neku našu baš domaću muziku, ali svakako festivale kao što je Exit ili jazz festival u Nišu ili tako neke sad da... ne mudrujem previše, ne znam baš sve, ali mislim da su svakako značajni. Mislim da je svakako značajno i za nas da ponudimo tu opciju. Mnogo znače za jednu zemlju takvi festivali, pogotovo Exit, gore pomenuti, pa i Guča. Recimo, ja sam prošle godine imala priliku da odem da vidim taj spektakl, jer nisam imala priliku do sada. I sećam se da sam na ulici viđala i Francuze i Italijane, koji sviraju trubu i koji su, zahvaljujući Guči, naučili i srpsku trubu i srpsku muziku i dolaze svake godine.
Pa uprkos trenutnoj, da kažem, epidemiološkoj situaciji u zemlji, da je bilo koji od ovih velikih festivala održan, ja mislim da bi masa došla. Da su festivali održani, naš narod bi svakako hrlio da ih poseti, zato što, iako postoji opasnost od virusa, zato što prosto ljudi se razlikuju. Znači, ništa u životu nije crno-belo, a ponajmanje u jednoj boji. Da nismo imali te zabrane, i tekako bi pohrlili, Srbadija bi tekako pohrlila, jer smo poznati po tome, baš neću. Odnosno, baš hoću da idem na festival i na bilo koje okupljanje. Ne mislim da bi baš svi rekli ne idemo na festival zato što možemo da se zarazimo. Bio bi uvek neko ko bi da ode, kao što to i vidimo u nekim slučajevima. Tako da je to meni sve normalno i logično. Nakon onog karantina, ljudi su odmah pohrlili u klubove, tako da ne vidim apsolutno razlog zašto ne bi otišli, a odlazili su i dalje odlaze na masovna okupljanja, uprkos upozorenjima. Mnogi su jedva čekali da stigne leto i da odvoje malo vremena za odmor i putovanje. Ali aktualna situacija sa pandemijom ostavila nas je kod kuće. Neki su ipak uspeli da se dokopaju plaža i egzotičnih destinacija, pa na osmom mestu proveravamo gde su provele leto naše poznate ličnosti. Leto smo dočekali sa zatvorenim granicama i retki su oni koji su pronašli način da krenu na neko ozbiljnije putovanje. Estradni radnici nisu nastupali, pa su se neki ipak snašli i rešili da im ništa ne pokvari ovaj prinudni odmor. Jedna od najdužih letovanja u svom životu sebi je priuštila Lepa Vrena. Uprkos tome što sam viđao slike po društvenim mrežama, nešto ne bih imao želju da letujem sa nekom od poznatih ličnosti. Mislim da je taj odmor ove godine definitivno za neku solo varijantu. Da imam mogućnosti sa kim od javnih ličnosti naših bih voleo da provedem leto, pa voleo bih sa nekim kolegama, ali meni se to ispunilo. Ja sam bio na, da kažem, polu letovanju, zato što sam snimao seriju na Hvaru i sa mnom su bili Zoran Pajić, Ivana Dudić, od naših javnih ličnosti i kolega, koji su i moji prijatelji, bila je Jana Milić. Odmarala sam se u Grčkoj. Ja sam od onih koji uvek kažu hrabri i Bog čuva. Početkom, sredinom juna smo otišli na more i ostali do sredine jula. Pa smo onda otišli u Skoplje. Tako da sam se dosta odmarala. Evo i dalje odmaram, od marta odmaram. Brena je na svojoj jahti ugostila Dragana Mirković i Ninu Badrić. Dara Bubamara je na letovanju našla i novog dečka, znatno mlađeg od nje. Privatnim avionom iz Srbije je u Crnu Goru otišla i Anastasija Ražnatović. Ko se snašao, taj je i uživao. Žena voli mlađe i sama peva o tome da voli sve što vole mladi, tako da neki njoj bilo lepo, nek se ona provela, a verujem da jeste, tako da Daro samo napred. Dara Bubamara odmarala na Maldivima sa svojim 20 godina mlađim dečkom, koji je moj komentar. Bravo, Daro. Daro, Dara uvek pravu centar, Daro svaka čast. Šta reći? Osim, svi bi da budu Dara. Svi bi na Maldivi i svi bi dečka 20 godina mlađa. Tako da, Radojka svaka čast. Stvarno nisam pratila, nema mišljenja o tome. Zar taj dečko već nije bivši? Ovog leta su izostale slike naših estradnih umetnika sa letovanja i meni je žao, mene to uvek obraduje, raduje, veseli, zato što se tu vidi jedna radost. Oni su toliko otvoreni i vole to da prikažu, kao i svi mi. I zato imamo, hvala Bogu, društvene mreže, pa možemo videti neku sliku iz dvorišta, iz bazena, tuša, terase. Zahvaljujući Instagramu smo bili preplavljeni raznim bazenima po Srbiji, po lepoj nam zemlji Srbiji, tako da ne bih se složila s tobom da je to izostalo. Ko je hteo da prati, mogu da prati Instagram od tih raznih
jeli, estradnih faca. Nisam nešto stekao utisak da je estrada preterano letovala ove godine. U jeku korone u Srbiji desili su nam se i šestodnevni protesti u Beogradu i još nekoliko gradova. Narod je izašao na ulice, izašla je i policija. Bilo je i suzavca, i kamenica, i povređenih, i privedenih. Ove proteste komentarišemo na 7. mestu liste. Pandemija, izolacija, izbori, nezadovoljstvo zbog svega što nam se dešavalo u prethodnom periodu, sve je to kulminiralo protestima u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Oni koji ovoga puta nisu izašli na proteste, komentarisali su da je sa svim tim moglo da se sačeka, dok se situacija oko korone malo ne smiri. Da prođe plandemija. Na to pitanje ću da uložim 5. amandman. Protesti očigledno nisu mogli da sačekaju da prođe pandemija, čim su se održali. Protesti sami po sebi treba da se dogode u datom momentu. Da li je to, ima dovoljno argumenata i da li je tačno, mislim da do tog odgovora teško možemo da dođemo, zato što se ljudi razlikuju i pretpostavljam da svako ima svoje razloge. Da reagujete na nešto što vam smeta. Ali ova godina definitivno nije bila, to je moje mišljenje, nije bila adekvatna da se pokrenu protesti protiv vlasti. Dok su neki govorili da je Srbija ustala na noge i da se aktuelnoj vlasti bliži kraj, drugi su postavljali pitanje ko stoji iza protesta, da li su oni mogli da prođu bez nasilja i koji su bili motivi. Nekima sve to i posle 2 meseca nije baš najjasnije. Imam čudan odnos i prema svim tim političkim podelama. Ja mislim da ljudi treba da se nekako jasnije izjasne, da je uvek, kako bih rekao, ta gužva meni problematična. Ništa nije postignuto. Mislim da nije klima, da uvek postoji nezadovoljan broj građana nečim, ali u vreme kada svet zaista strahuje i kada ta brojka obolelih sve više raste, neću da pričam na tu temu uopšte. Ukoliko imate upozorenje da postoji verovatnoća da ćete se zaraziti, zašto sebe upravo izlažete tom riziku? S te strane, mislim da je to bio totalni fijasko. Meni je jasan početna tačka iz koje su oni krenuli u to, a ja lično mislim, kao što i ceo svet i struka i dalje nema tačnu informaciju o onome što nas je zadesilo na globalnom nivou, tako da ja sve uzimam s jednom dozom rezerve. Bili su mi jasni razlozi zbog kojih i opozicija i građani zbog kojih su izašli na ulice, ali opet ponavljam, mislim da je bio pogrešan trenutak. Ne treba praviti tenzične struje, zato što ja mislim da niko ne može da nam da tačan odgovor. Ako neko i ima tačno mišljenje, neka ima razumevanja za nas koji još nismo shvatili šta nas je snašlo. Jedna od omiljenih domaćih književnica Isidora Bjelica izgubila je dugogodišnju bitku sa teškom bolešću. Bila je specifična po mnogo čemu i zato je njen odlazak potresao celokupnu javnost. Na 6. mestu liste šaljemo poslednji pozdrav Isidori Bjelici. Isidora Bjelica rođena je u Sarajevu 1967. godine, gde je i završila gimnaziju. Zatim je završila Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu, odsek dramaturgija i magistrirala na istom fakultetu. Bila je udata za dramaturga Nebojšu Pajkića, sa kojim je imala 2 dece. Isidoru ću pamtiti pa prvenstveno po njenim knjigama koje su bile izvrsne. Pamtit ću po njenom najneverovatnijem duhu i pored svega što joj se dešavalo, kako je ostala dosledna sebi, svojim stavovima i voljom i željom za životom. To je jedna od najduhovitijih osoba koje sam upoznala u životu i mnogo će mi nedostajati njen vedar duh, njen humor i njene knjige, njena uopšte pisanija.
Ja Isidoru Bjelicu nikada nisam upoznao, ali sam zapravo kao mlađi dečak čitao knjige Isidore Bjelice i pamtit ću po knjizi Ljubav u Tunisu. To je meni jedna od njenih omiljenih, možda i najomiljenija knjiga. Imala je zaista jedan specifičan pogled, iako Isidora sama po sebi, priznat ćemo, nije lepotica, ali je prosto imala tu harizmu kojom je zračila i mislim da je to najviše proisticalo iz tog njenog pogleda. I po tome što je Isidora odisala jednim balansom u medijima jedne duhovitosti, jedne inteligencije, jednog šarma i jedne otmenosti koja meni lično nedostaje i fali. Autorka je više od 40 knjiga, više pozorišnih komada i radiodrama. Režirala je film Dorćol Manhattan. Kao TV autor radila je nekoliko projekata, od toga Klot Frket na BK i BN televiziji i Isidorin ljubavni vodič na televiziji Metropolis. Sahranjena je na Novom groblju u Beogradu u Aleji zaslužnih građana. Te kako je izgubila srpska, ne samo srpska književnost, izgubili smo, dosta smo izgubili odlaskom Isidore. Književnost je svakako mnogo izgubila odlaskom Isidore, posebno čitaoci koji su voleli da čitaju Isidoru. I mislim da je uvek dobro imati veću ponudu spisateljica i knjiga. Vraćala je tu naviku čitanja knjiga. Tako da od sajma do sajma, ako ćemo i da posmatramo sa te strane, od sajma knjiga do sajma knjiga, da je ona prosto svojim jezikom i načinom pisanja doprinosila tome da ljudi ponovo počnu da listaju stranice i da se zanimaju za pisanu reč. Da su uopšte došli na ideju da razmišljaju i da razgovaraju na tu temu, da nije zaslužila, naopako. I takako je zaslužila. Mislim da treba da se uspostavi kriterijum na osnovu kojeg će se generalno ljudi sahranjivati i ko su zapravo ti zaslužni građani koji će biti sahranjeni u toj aleji. Meni je nekako uvek neprijatno da komentarišem ko gde treba da bude sahranjen i divim se ljudima koji o tome odlučuju i nikada ne bih dirao u te teme. Zapravo mislim da je tragično kad se jedan život završi, zapravo je najtragičniji način na koji se o tome komentariše i način na koji mi vidimo život, a to jest i smrt. Isidora Bjelica jeste bila popularna, ali ne vidim taj veliki doprinos koji je imala da bi bila sahranjena u Aleji zaslužnih građana. Možda grešim. Britanska pevačica albanskog porekla Dua Lipa razbesnila je domaću javnost objavom u kojoj navodi da Kosovo nije Srbija. A onda je otišla i korak dalje i objavila fotografiju mape Velike Albanije. Količina gneva koju su korisnici društvenih mreža sasuli po njoj ne može da se opiše. Lipa je prvo tražila od kompanije Apple da se na mapama njihovih uređaja jasno vide granice Kosova, da bi na kraju okačila fotografiju zastave Velike Albanije. Društvene mreže su gorele od komentara, reagovale su i brojne javne ličnosti, a bilo je i apela pojedinih da se ne sluša njena muzika. Strada treba da radi ono što najbolje radi, a to je da peva. Ali pevači su odavno postali instrument za nekakve političke poruke i to nije ništa novo i to je na zapadu jako dugo traje. Pa, estradni umetnici ne treba da se bave politikom, osim ako se u to ne razumeju. Oni se često ne razumeju, ja mislim, ni u deo svog posla. Retki su oni koji to baš razvaljuju. Dua Lipa. Ako nemate jasne argumente i krećete da komentarišete nešto ja mislim, je potpuno suludo, zato što je mišljenje kao pip i svakoga ima i ne treba svako da ga pokazuje. Da li treba da se ljudi koji se bave show biznisom treba da se bave politikom, odgovorit ću ti ovako. Pre 20 godina sam još rekla da partiju i zastavu nikada neću menjati, da će to uvek biti muzika. Tako da to što je Dua Lipa rekla o Kosovu je meni potpuno smešno. Političke izjave mogu da koštaju
pevače njihovih karijera i u tom svetlu evo, imamo sada skorašnji primer Jadranke Barjaktarević, koja je jednom nesmotrenošću izazvala gnev građana Srbije i evo sad, koliko sam shvatio, ukinutio je i Instagram profil. Mislim, ja volim jednu njenu pesmu i to je to, ali mislim da neću da volim više ni tu jednu. Vi morate voditi računa, javna ste ličnost i svaka reč vam se meri. Ako je Dua Lipa, ja izvinite, uopšte ne znam šta je tu ime, šta je prezime, ako je Lipa imala Dua, mi sve već to zvuči jako smešno, ali dobro, jednom i jedan monah reče kako neko može bude poznat s takvim imenom. Takve izjave ne treba da koristi da bi gradila svoju karijeru. Jer je ne gradi onda globalno, već isključivo lokalno i to je problem. Kao što mislim da političari ne treba da komentarišu umetnost, da pevačice ne treba da komentarišu balet, da baletski igrači ne treba da komentarišu kamionđije, a kamionđije šminkirke, da svako treba se drži svoje profesije i da se trudi da bude u njoj najbolji. Tako bi bilo lepo da Dua Lipa peva, da bude physical i da se bavi time, da se vrti. Njenoj karijeri je to naštetilo što se tiče Srbije, da, mnogo. Znači, ja sam dosta, recimo, njenih pesama pevala na svojim nastupima, ali to više ne činim, niti ću to činiti. Pre bih slušao Snežanu Đurišić nego Dua Lipu. Pa nije mi lepo kad je čujem na radiju. Uopšte mi, baš imam neku nelagodu. Po meni ona čak nije taj neki kalibar nekakve zvezde koja će baš ostati upamćena. Kada ljubav i međusobno poštovanje nestanu, razvod je jedina logična stvar. Upravo taj neprijatni scenario dogodio se ovog leta voditeljki Sanji Marinković. U formi nagađanja provukla se i vest da je i Severinin brak pred pucanjem. Zato na peto mesto liste stavljamo razvode poznatih. Nakon 10 godina braka, Sanja Marinković i Aleksandar Uhrin više nisu zajedno. Ističu da su ostali u dobrim odnosima, najviše zbog sina Strahinje. Već mesecima Sanja živi sama sa sinom, dok se Aleksandar odselio iz njihovog stana. Ako ćemo za onim da žene mnogo vole da pričaju, a da muškarci ne vole i nemaju strpljenja baš mnogo da slušaju, onda... Žao mi je, Sanja, trebalo je manje da se priča. Šalu na stranu. Mislim, ja se lično nikad nisam bavio tim da je razvedena. E sad, ako je razvedena, šta sad to znači? Sanju poznajem onoliko koliko treba da je poznajem i njen privatan život je samo njen privatan život. Sanja je Sanja. Sanja je divna. Sanja je sunce. Pozdrav za Sanju! Ljudi i tekako vole da čitaju i da pišu i da pričaju na tu temu, jer smo mi Srbi poznati po tome da mnogo volimo da znamo šta se dešava kod Pere preko puta i kod Žike iza kuće, a ne gledamo naše dvorište i ne gledamo našu avliju. Pa nisam iznenađen. Mislim, ona je sama imala te nekakve poetične izjave da kad se dvoje više ne razumeju da je bolje da se raziđu i mislim da je to zaista okej stav. Prolazna kriza ili definitivan kraj. Javnosti još uvek nije jasno šta se dešava u braku Severine i Igora Kojića. Bračni par koji je već 5 godina zajedno kao da igra igricu toplo-hladno, koja očigledno odlično deluje na medije koji svakodnevno imaju neku novu informaciju iz dobro obaveštenih izvora. Ja sam recimo na svojoj koži osetila da je medijima vrlo često bilo dosadno, pa su onda izmišljali situacije kao Tijana i Milan se razvode posle ne znam koliko godina braka. I tako svake treće ili četvrte godine se mi razvodimo. Bogu hvala, evo već 20 godina smo u braku srećnom. Taj potencijalni razvod Severine i Igora zarad neke medijske priče, pošto su ostale izostale, kako se to sad kaže, tako intrigantne, ne pije vodu, zato što Severina ima jedan problem. Severina je obrnula igricu. Severina je, kada je počela medijski da hara,
dobro sam rekao, ona je već obrnula igricu. Ona je žena postavila toliko visok kriterijum, posle kog, mislim, kad je uradila to sve film i kad je iz toga izašla, tako da kažem, neoštećena, nego jača, bolja, hrabrija. Mislim, Severina šta god da uradi, digne se prašina. Tako da, i to njeno ponašanje za vreme karantina, ti izlasci i tako dalje, to skretanje pažnje na sebe, opet ne znam da li je to nekakav marketinški trik, već se tada šuškalo da u tom braku nešto nije kako treba. Onda opet sa druge strane postoje te priče da se oni vole više nego ikada. Čestitala mu je i rođendan, uprkos prethodnoj objavi u medijima da je muž otpratio sa Instagrama, tako da... Kažem, ona je kraljica marketinga i vrlo ona dobro zna šta radi. Uopšte ne znam ni da li su se razveli ili je to još jedna novinarska patka. Ja bih samo volao, ako može, Severina da mi se javi i da mi kaže da su se razveli, da znam. Ali ja iskreno, na primjer, ja volim da slušam Severinu. Ja volim Severinine pesme i njenu energiju i mislim da ona je jedan super umetnik. I meni to neće smetati da li se ona razveli ili nije. Pa, dokle god njoj bude lepo, ona će biti u tom braku. Ne verujem ja da će Kojić mlađani biti taj koji će napustiti nju, nego da će ona biti ta koja će staviti tačku na sve kada za to dođe vreme, ako za to dođe vreme. Nek je ona živa i zdrava i srećna, i ona, i Igor, i Keba, i Nataša u Americi, i svi redom. Oni koji leti vole da uživaju u filmovima, bili su uskraćeni za odlazak u bioskop. Međutim, mogli su da se zabave prepucavanjem dva istaknuta reditelja. Saznali smo i potresnu priču mlade glumice koja je preživela pravu torturu od strane jednog filmskog producenta. Ova dva događaja komentarišemo na četvrtoj poziciji. Spomenik Stefanu Nemanji na Savskom trgu u Beogradu izazvao je brojne komentare domaće javnosti, a najžustrija rasprava nastala je između reditelja Gorana Markovića i Emira Kusturice. Rasprava je vođena u vidu otvorenih pisama putem kojih su razmenili svoje mišljenja. Pa Kusturica i Marković su u suštini nastavili onu priču o kojoj smo pričali malo pre, a to je te političke izjave koje da li su potrebne javnim ličnostima ili nisu. Vi ćete me razumjeti ako ja kažem da je mene sramota da komentarišem da li je Markoviću i Kusturici bilo potrebno da to komentarišu. Iz jednog velikog poštovanja koje imam za oba ta imena i za profesiju. To su dva velika umetnika, dva velika filmska umetnika, tako da je neumesno da ja pričam na tu temu bilo šta. Dokle god se vi raspravljate argumentovano i dokle je to samo sukob, ajde da kažem, sučeljavanje mišljenja, to je okej. Ali onda vređanje na račun umetničkog dela jednog i drugog, to već prevazilazi granice dobrog ukusa. Dok su se njih dvojice prepucavala, glumica Danijela Steinfeld izašla je u javnost sa pričom da ju je silovao moćnik iz srpske filmske industrije. Danijela je, ne otkrivši ime zlostavljača, javnosti predočila i dokaze koje će završiti u dokumentarcu. Nije ona izjavila u medijima, ona je ceo film snimila koji je ove godine, dokumentarni film koji je ove godine bio na Sarajevo Film Festivalu koji se ove godine dešavao online. Mislim da bi trebalo da kaže ko je to. Apsolutno mislim da bi trebalo da kaže ko je to. Cela ta stvar oko Danijele Steinfeld, ja pokušam da se uputim, pa mi bude malo mučno kad tu temu pratim. Pa mi u Srbiji generalno volimo da pričamo i onda kada dođe trenutak da se kaže, da se neko imenuje, e onda tu sve staje. Svakako mislim da treba da se kaže da takvih povređenih ljudi, žena, devojaka, još ne bi bilo. I mislim da tu ima punu podršku i da je to jedino logično i da i dalje ne shvatam nasilnost bilo koje vrste. To ne treba da bude bauk i to ne treba da bude stigmatizovano i uopšte ti ljudi koji su doživjeli nasilje i koji su preživjeli nasilje i koji preživljavaju nasilje, ne treba o tome da ćute, nego treba o tome otvoreno da se priča svaki dan. Što na televiziji, što po portalima, što po novinama, o tome treba da se priča.
mora da se priča o tome. Ja podržavam da ljudi govore javno o nasilju, ali podržavam da to govore dok je aktuelno i u tom momentu i da se ne plaše nikoga i ničega. Imena moraju da se saznaju. Imamo primjer u Americi sa posle 30 godina sa Epsteinom, tako da verujem da moramo razotkriti i srpskog Epsteina. Treba suzbiti nasilje i nasilnike. I mislim da je to veoma bitno da se takva vrsta nasilja, da se priča o takvoj vrsti nasilja i naročito je važno da javne ličnosti, a najčešće obično su to žene, da govore o tome kad god imaju priliku. Gledate Desetku posvećenu vrelom letu 2020. Na 10. mestu komentarisali smo odlazak Rajka Dujmića, dok su se na 9. našli otkazani letnji festivali. Gde se odmarala naša estrada, prelistali smo na 8. poziciji. Protesti građana zauzeli su 7. mesto, dok se na 6. mestu našla smrt Isidore Bjelice. U rubrici Desetka Pandan pričali smo o političkim izjavama pevačice Dua Lipe. Mesto broj 5 zauzeo je razvod Sanje Marinković, a 4. mesto namenili smo skandalima u filmskoj industriji. U nastavku komentarišemo 3 najintrigantnija događaja odlazećeg leta. Neke je ljubav ovog leta odvela na plažu, a neke pravo u zatvor. Kao bomba je u domaćim medijima odjeknula vest da je pevačica Romana Panić zbog pljački bankomata po Australiji završila iza rešetaka. Cela estrada je to komentarisala, pa moramo i mi. I to na 3. mestu naše liste. Romana Panić i njen dečko Filip uhapšeni su zbog sumnje da su postavili uređaje za snimanje na 3 bankomata u Brisbaneu, a zatim kopirali podatke i bankovne kartice. Osuđeni su na 14 i 12 meseci zatvora. Pa da nije bilo bankomata, ja ne znam da li bi Romane uopšte bilo u medijima posle toliko godina, jer ja ne pamtim kad je ona nešto novo izdala. Pa ovaj skandal je dovoljan da pokrene Romanu kod mene. Ja sam malo na Romanu zaboravio kad sam vidio taj skandal. To je nekako, mislim da i nacija, svi su nekako reagovali, zvučeće glupo, ali smo svi reagovali pozitivno na taj skandal, jer kao šta sad Romana krade po bankomatima, automatima. Vrlo verovatno da sam iz nekog zamrznutog prethodnog veka i ne mislim tako da treba da se prave skandali da bi ti bio u centru pažnje, jer to onda traje kao jogurt. Znači, traje 3 dana. Mislim da bi trebao da ostaviš neki legacy ili ti nešto, da ostaviš iza sebe neku muziku, neki film, neku knjigu, nešto da ostaviš iza sebe i da se o tebi priča. Iz tih razloga, a ne da praviš skandale. Mislim, to traje mnogo kratko i to je grozno i to je odvratno. Ne znam zašto ona se ne vrati svojoj pevačkoj karijeri, žena, zašto ne pozove Zvonka Markovića da joj cepne jednu ono haljinče na pola bez gaća kao kad je bila kao mlijeko nakon op i bre da žena rasturi. Ovo možda može da bude dobra platforma, to je odskočna daska, ali pošto, koliko shvatam, se smeši pritvor, onda suđenje ne vidim gde će snimiti i šta će snimiti. Po povratku iz zatvora Romana je dobila ponudu da za 20.000 evra napiše knjigu o svemu što je se dešavalo, a usledila je i ponuda da za honorar od 50.000 evra uđe u reality. Šta je sledeće? Spomenik u centru grada. Sledeće ću da citiram Vlatka Stefanovskog, tačnije Gorana Stefanovskog, koji je napisao jednu divnu pesmu koju je Lebi Solac svirao pre 1000 godina. A kaže, u ovoj zemlji je moguće sve, babe i žabe su drugarice, sporo se živi, a brzo umire, pesme su tužnije što su južnije. Tako da je sve moguće u ovoj zemlji, tako da me ništa ne bi iznenadilo. To što je Romani ponuđeno, ona žena zna da li će da prihvati ili ne. Možda on ima drugi način da zaradi više hiljada nego da piše knjigu. Pa Romana se zapravo, ajde da kažem, tim slučajem, tom aferom, samo nekako preporučila ponovo tabloidima, žutim stranicama, stranicama zabave. Sad ćete vi da vidite šta će Romana da uradi. Ja ne sumnjam. Mislim, samo da se ne vraća u Australiju. Ona je prvenstveno pevač i ona bi trebala da se bavi isključivo i samo time.
da li je ona materijal za reality, pa ne znam. Nisam baš nešto siguran. A sa druge strane, ne znam zašto bi bilo zanimljivo čitati takvu knjigu. Ja kao publika bih voleo da ona ne ulazi u reality, da ne piše knjigi, da ne ide na bankomate, nego da uzme ženu da snimi neku top pesmu. Bankomat je bio odskočna daska za romanu. Oživela je karijeru na 24 do 48 sati na društvenim mrežama. Korona nas je naučila da moramo da živimo na distanci. Ali u slučaju Tanje Savić, umesto 2 metra, ta distanca iznosi nekoliko hiljada milja. Najteže trenutke u životu popularne pevačice prokomentarisat ćemo u narednim minutima na mestu broj 2. Od sredine aprila pa do danas pevačica Tanja Savić nije videla svoju decu, jer ih je njen suprug Dušan bez njenog znanja i odobrenja odveo u Australiju. Tanja je zbog ove svoje priče završila na stranicama svetskih medija. Priča Tanje Savić je opet jedna od onih priča gde je naše ljude, u suštini žene, sramota da pričaju o tim stvarima koje im se dogode. Uopšte ne znam koji odnos imaju Tanja Savić i njen suprug, koji mislim da se zove Dušan. Ima lepo ime, ako ništa drugo. Svako dete treba da ima i majku i oca i da raste uz majku i uz oca. Tako da najstrožije osuđujem to što se dešava. Ne samo njoj, mislim, nije ona jedina kojoj se to dešava. I ne samo u ovoj zemlji, nego svugde u svetu. Deca nikada, ni u kom slučaju, ne smiju da osete ni delić tenzije ničijom krivicom. Agonija mlade pevačice i dalje traje. Jedini kontakt sa decom ima preko Vibera, ali kako sama kaže, ti razgovori nisu ni malo prirodni i opušteni, jer ih kontroliše njen suprug. Tanji želimo da iz ove situacije što pre izađe kao pobednik. To što se odlučila da istupi javno i kaže koja ima problem i ta sva podrška koju je ona dobila, upravo pokazuje to da ljudi su empatični i da razumeju probleme, a pogotovo kada ih imaju poznati. Ona je čak od medija i bežala i da je nešto prepadnuta žena, zato što napravi tako neki lapsus, pa onda, mislim, meni to prešarmantno. Ali ona nije neko ko bi u medije davao nešto tek tako. Ja mislim da ona zaista u tom očajnom stanju pokušala da nađe pomoć. Mislim da je to dobro da bi osvestila ostale majke koji se s tim bore. Koliko ljudi muče muku da budu sa svojom decom, što treba da je primarno i nešto što ne sme se dira. Koliko njih ima problem da to... Da li smo mi normalni da uopšte o ovome raspravljamo? Te stvari se rešavaju na jedan drugačiji način, ali mi smo i dalje, kažem, na podneblju gde se većina stvari rešava. Sad ću ja da ti pokažem ko sam. Znaš ti ko sam ja? E, to je to. Mene ne bi čudilo da Tanja uzme, skoči, roni, pliva i krene ka svoje deci. I iskreno se nadam da će se to završiti i da će mama konačno biti sa svojom decom. Verujem da će ovo stvarno izaći na kraju u njenu korist i da će sve biti kako treba. Verujem da će se priča sa Tanjom Savić završiti pozitivno. Ja verujem i želim da se sve priče odnosa roditelja i deca završe pozitivno i da sva deca budu uz svoje roditelje, a da posebno majke imaju priliku da zagrle svoju decu. Ja sam od onih koji dalje veruju da dobro pobeđuje zlo. Veliki broj naših selebritija, umesto na nekim egzotičnim putovanjima, završilo je u izolaciji, a neki i u bolnici. Virus kao da je namerno birao naše poznate ličnosti. Pa zato na mestu broj 1 se našla estrada pod koronom. Pandemija koronavirusa ostavila je naše pevače bez posla, ali kao da to nije bilo dovoljno, mnogi su i sami bili zaraženi. Iz dana u dan, spisak obolelih je bio sve duži, pa nam se činilo da je cela estrada bolesna. Virusi kao virusi postoje već 60 godina. Ovaj virus je malo drugačiji zato što svi znamo, mislim, ko je malo osvešćeniji, dolazi se do saznanja da je to veštački napravljen virus. Apsolutno treba se priča na tu temu, da se radi na imunitetu, jer jedino onaj koji ima dobar imunitet
može da prođe sa tim virusom bez većih posledica. Virusa je bilo, ima ih i bit će ih, ali deco, radite na imunitetu i poštujte mere. Pa meni je potpuno u redu da javne ličnosti podele svoje iskustva o prolasku kroz bolest COVID-a, kako se to kaže, kroz pozitivnost na COVID. Zato što u ovoj situaciji u kojoj ne znamo kako se zapravo sve to odvija, nekada možete iz ličnog iskustva dobijete neku informaciju koja će da vas smiri. Reč estrade, odnosno reč javnih ličnosti je veoma važna. Tako da svako iskustvo koje su javne ličnosti delile na društvenim mrežama, jer nije bilo u suštini drugog načina da se čuje njihov glas u tom trenutku. Mislim da nam je svima već muka od COVID-a. Kad to kažem, ne mislim da ne treba da poštujemo mere, da ne treba da nosimo maske, da održavamo distancu i peremo ruke. Da, zapravo treba, mislim da više svi to znaju i deca, ali sa druge strane ja odbijam da kažem da mi je to sad normalno, iako je to naša realnost. Javne ličnosti imaju moć da koliko toliko osveste ljude da malo pripaze na svoje ponašanje. Dakle, imali smo, na primjer, Đorđa Davida koji je oboleo od korone, pa koji je onda to svoje iskustvo delio sa javnošću. Estradne ličnosti, ako nose maske, možete prvi put, na primjer, da ih pogledate u oči, a ne u nešto drugo. E sad, opet, s druge strane, bilo je opet i onih javnih ličnosti koje ne veruju u to da je reč o virusu, nego da je to samo jedan, to je kao teorija zavere, jedna od stvari kojima vlade širom sveta manipulišu masama. I dok su neki estradni umetnici javno pričali o tome da nemaju više od čega da žive, drugi su se borili za sopstveni život. Padale su i prozivke na račun onih koji su priznali da nemaju novca ni za hleb, tražeći pomoć od države. Neki su pobegli iz bolnice, dok je snimak raspevanog Ere Ojdanića u bolničkoj postelji završio u svetskim medijima. Pevača koji su tražili pomoć državi treba da bude sramota da traže pomoć državi. Moram da kažem da nam je svima teško. Da ja razumem da estradne ličnosti govore su ostali bez novca, da sad nemaju te, kako kažu popularno, tezge, ali nemaju ih ni glumci, nemaju ih ni šminkeri, jer onda ne mogu da našminkaju pevačicu. Onda nema možda ni vozač, ako neka pevačica ima vozača, onda ni on nju ne vozi. Mislim, kako ja kažem, to je jedan lanac, to je na globalnom nivou. Fora je u tome što dosta ljudi koji se bave muzikom u ovoj zemlji su se oslonili isključivo i samo na to. Na taj, nazovi, siguran izvor prihoda. Uvek mora da postoji plan B. Da, ne mora da se ima skupa torba i 16 kilograma nadograđene kose, nego lepo jedna paž frizurica kod frizera, a to što bi se dalo za kosu sa strane, pa kad nema ovoga što je korona, onda lepo na pijacu, malo paradajz, sve i život je lep. Imaju priliku da zarađuju, pogotovo za naše uslove, izuzetno velike sume i ako oni nisu bili kadri da uštede da bi preživeli 3 meseca, onda šta mogu da očekuju obični građani? Mislim da je jako ružno bilo sa njihove strane da se žale na to što nemaju novca. Jer radio nije zatvoreno. Na radiju se emituju njihove pesme, a to se uredno plaća. Što ne možemo reći za našu zemlju. Postoji nešto što su stari ljudi uvek govorili, štedi, štedi, štedi. Pa ima tu dosta događaja koje nismo pomenuli, ali za to će nam trebati još 30. Tako da nećemo na tu temu. I sad kad prevrtim sve ovo o čemu smo pričali, nedostaje mi nedostaje mi fenomen žene od sultana. Mislim da je to stvar koja je između ostalog obeležila ovo leto i a bolje da nije. Ja se slažem da su ovo događaji koji su obeležili leto 2020. i naravno da ih ima mnogo, ali svakako na ličnom planu mi možemo do sutra da komentarišemo. Moj savjet je svima da nađu svojih 10 događaja koji su im obeležili leto 2020. da ih zgrabe, da ih zagrle, one koje ne valja da poprave. I po
pored svega što nam se dešavalo, nadamo se da ste se ovog leta ipak malo i odmorili. Što ga prezaboravimo, pre ćemo moći da počnemo da razmišljamo o nekom narednom, lepšem letu. O našoj narednoj emisiji mi u veliko mislimo, jer je ona već za 7 dana. Do tada, sve najbolje!